Dobro jutro svima. Evo. Dobrodošli na 49. tehnološki doručak, ovaj put u malo online zdanju sa situacije. Sačekat ćemo još jedno minut, dva da se skupe svi ljudi pa možemo da počnemo sa našim predavačima. Dok se okupljamo svi, želela bih samo da malo uvedem u ovaj format događaja. Dakle, kao i na svakom prethodnom tehnološkom doručku, svaki predavač će imati po 5 minuta da predstavi svoje neke preduzetne ideje koje je radio, koje hoće da predstavi vama. Sva pitanja koje vi učesnici koje imate, možete da postavite u chatu. Dakle, samo će govornici i Nevena i ja, koje smo moderatorke, imati pristup video i audio, kako se zove. Znači, koliko imate potrebu da nešto pišete, nešto naglasite, diskutujete slobodno, možete to raditi u chatu, da tu sve. Također, bilo kakve tehničke probleme koje imate, možete pisati u chatu. A na kraju, svakako događaj će biti snimljen i imat ćete link ka eventu, tako da ako neko nima priliku da pogleda, moći će da nađe na našem YouTube kanalu sa linkom koji ćemo mi poslediti kasnije. Da, ne čekamo mnogo dugo. Mi bismo počeli. Dakle, današnji gosti će biti govornici, predavači Ana i Veljko Nešić iz malih proizvođača hrane u Srbiji, Mijomir Dragović, Andraša Dimović iz Antikorona zone, Jana Antić iz EasyPass-a i Igor Gajić iz podrške psihoterapeuta. Vaši moderatori za danas će biti Nevena i ja iz organizacije HipSpace, tako da prosledit ću Neveni da vam predstavi prvog predavača danas. Koji će nam predstaviti Antikorona zonu platformu na kojoj možete naći dosta i kreativnog i zabavnog sadržaja da bi vam se prosto stanje, to je bivstvovanje u karantinu olakšalo. Više o tome Nataša i Milomir. Hvala. Hvala mnogo. Nataša, ti izvoli kreni, a ja ću podeliti ekran da ko želi može da prati. Dogovoreno, hvala. Pre svega zdravo svima. Ideja za pravljenje platforme Antikorona zone je nastala u trenutku kada je uvedeno vanredno stanje u Srbiji i kada smo mi shvatili da ćemo neko vreme biti odsečeni jedni od drugih bez mogućnosti da se viđamo, da se družimo, učimo jedni od drugih. Kad kažem mi inicijalno, mislim na ekipu ljudi iz Udruženja građana Srbije u pokretu. Našli smo se jedno veče na Zoom sastanku onako vrlo iznenada i krenuli da pričamo o tome kako možemo zapravo da olakšamo ovu situaciju ljudima. I shvatili smo da ono što će najveći izazov biti svima jeste upravo ta izolacija, odnosno nemogućnost da se fizički nalazimo i da komuniciramo. Tako da je naš izazov i naša glavna misija bila kako da to iz fizičkog sveta prebacimo u virtualni prostor i kako da napravimo neko mesto za okupljanje i za druženje. Shvatili smo da želimo da se svi naši događaji koje ćemo imati dešavaju uživo i da napravimo platformu koja će imati različite sadržaje za različite grupe ljudi. Dakle, htjeli smo da imamo sadržaje i za roditelje, i za decu, i za mlade, i za starije i da sav sadržaj koji se nađe na našoj platformi bude besplatan i bude otvoren za sve. Ono što nam je od starta negde bilo u glavi jeste moto štekić, odnosno kutak zdravog razuma u doba korone, odnosno prostor na kome neće biti mnogo priča o virusu, o politici, već samo korisne stvari za ljude u karantini. Negde sam proces, odnosno platforma je napravljena bukvalno u roku od 2-3 dana, mi nismo mnogo razmišljali o tome i zaista do sada smo imali različite sadržaje, imali smo ljude koji su se sami javljali i nudili njihov sadržaj na našoj platformi. Imali smo jedan od mojih omiljenih događaja je Sportić i plesić za decu, gde 30 mališana skakutalo ispred svojih ekrana i igralo, ali osim toga imali smo različite edukativne sadržaje na srpskom, na engleskom, tako da smo svašta nešto uspeli da uklopimo u našu platformu, ali pre nego što smo to mogli da uradimo, najveći izazov nam je bio kako da to zapravo tehnički izvedemo, jer mi svi iz Srbije u pokretu smo mogli sadržaj da osmislimo, ali tehnički nismo mogli to da napravimo. Ja znam da sam ja cimnula Milomira jedan dan i pitala koje su šanse da nam bilo koji IT-evac pomogne sa ovim i da napravi tu platformu. I inicijalni odgovor je bilo kao jako teško, svi su u haosu, a onda smo se nakon sat vremena čuli i rekli
ajde da radimo ovo, ajde da vidimo šta možemo da izvedemo. Tako da bih ja sad prepustila Milomiru da vam kaže malo više o samoj tehničkoj strani platforme, o tom kako sve to funkcioniše i možda da predstavi neke od rezultata koje smo imali u roku od 2 meseca koliko postojimo. Ok, hvala Nataša. Da, taj period je bio baš nezgodan, pogotovo za preduzetnike kada je krenuo novi zakon i sve šta se dešavalo. Uglavnom, kad se pogleda sad unazad, jako sam srećan što smo uopšte to uradili i rezultati su, da kažem, jako dobri. To je sa naše strane, mi smo zadovoljni. Inicijalna platforma je bila, da kažem, napravljena samo vizualno, u smislu napravili smo dizajn i front-end web sajta u roku od par dana i to je ono što Nataša kaže, imali smo za 3 dana platformu. Ono što je bio veliki problem jeste, radili smo, da kažem, primitivnim metodama updateovanja, dakle preko FTP-a kopiranje direktno na server svih novih sadržaja, svih novih radionica, ali naravno posle nekih 70 dana smo uspeli da proširimo platformu tako da za korisnike bude isti doživljaj, ali za nas, to jest sve u timu koji su kreirali sadržaje, ažurirali da mogu da to automatizuju i rade bez ulaska u kod. Tako da ta nova verzija nam je olakšala posao da brže radimo, a naravno time je i krenula ekspanzija, to je mnogo više i mnogo veći broj događaja. Na samom sajtu i piše neka statistika koja je čisto nama bila zanimljiva da pratimo koliki je to broj događaja koji smo imali i neki puta je to bilo iz dana u dan sve veći i veći broj. Toliko otprilike oko tih tehničkih stvari. Bitna stvar jeste da smo se opredelili da koristimo Zoom platformu kao nešto na što su ljudi najviše navikli i nešto što bi bilo jednostavno i malo ljudima da donese taj osjećaj nečega što im je poznato, dakle ne nečega novog ili neke nove sad aplikacije. I taj miks je bio super. Što se tiče samog web sajta, išli smo na varijantu da to bude, da kažem, minimalizam što se tiče dizajna i user experience-a i to se pokazalo kao dobar rezultat, zato što ljudima je bilo jednostavno da pronađu sadržaj i dakle nismo išli da preterujemo sa sadržajem, da pišemo blogove, da pravimo gomilu stranica, već je u suštini one page style ceo web sajt, gde je ključna stvar na samim događajima i samim radionicama. I u suštini sve što je vezano za platformu i ovo što smo radili jeste na samim događajima, kojih je bilo raznoraznih, kao što je Nataša spomenula, i tu je ono što je bilo najzanimljivije. Ako ima neki dodatni pitanja, tu smo posle za pitanja. Dobro, hvala Milom i Nataša. Sada bih prepustila reč Jani iz EasyPass-a. Jana će objasniti šta je EasyPass, jedna odlična platforma koja je sigurno pomogla u ovom periodu, a također hoću da naglasim da je Jana također jedne godine bila član organizacije HipSpace u okviru konferencije koju smo organizovali, tako da mi je vrlo drago da je vidim sa druge strane ovoga, tako da Jano izvoli, prepuštam ti reč. Da. Dobro jutro svima, ja sam Jana i potrudit ću se da vam prenesem energiju i entuzijazam koji ulažemo u EasyPass, u ideju u koju zaista verujemo. EasyPass je ideja koja vam omogućava da ukoliko želite da zakažete privatni čas iz bilo koje oblasti, lako dođete do profesora i ukoliko ste profesor ili dovoljno kompetentni, želite da držite privatne časove i tako dodatno zaradite, jednostavnim kreiranjem profila na platformi veliki broj đaka dođe do vas. Nas dve, moja koleginica Marijana i ja, smo uvidjeli još kao studentkinje ekonomije da veliki broj studenata, baš kao i učenika iz srednjih škola, pribegava privatnim časovima kako bi što lakše savladali gradivo. I nije bilo uopšte lako pronaći dobrog profesora, stalno neko raspitivanje, traženje broja telefona na Facebook grupama, u oglasima i to smo sve želele da prenesemo na jednu digitalnu platformu koja će unaprediti i poboljšati taj proces. Kako bi sve to bilo moguće, pronašle smo i trećeg člana, Mladena, studenta druge godine ETF-a. On je zadužen za tehničku podršku, da sve funkcioniše kako treba i da bude moguće spajanje
2 strane u samo par klikova. Platforma je pokrenuta marta meseca, korona nas je ubrzala i kako su sve obrazovne institucije zatvorene, pribegavamo digitalnim alatima i bez obzira što su škole zatvorene, prijemni ispiti će se svakako održavati, pa smo tu naišli na povećan broj potražnje za privatnim časovima. I možemo da se pohvalimo da za nešto više od mjesec dana imamo preko 400 registrovanih profesora. Ja ću vam sada pokazati kako ovaj sajt izgleda. Jako je jednostavan, ovdje možete se registrovati, napraviti profil za par minuta, a ovdje je osnovni filter koji predmet želite da pronađete i izaći će vam lista, odnosno profili svih profesora koji predaju taj predmet. Kako smo mi potpuno novi u ovome, nailazimo na puno izazova, apsolutno sve radimo i finansiramo sami. Kao totalni početnici, naša najveća greška je bila to što smo se u početku reklamirali isključivo na društvenim mrežama, a korisnici, učenici ovu vrstu usluge traže na Google, a nam je sada najveći izazov da nas Google prepozna, jer kako kažu, ako niste na prvoj strani Google-a, kao da ne postojite. Priliku vidimo i nakon korone, i ne samo za školske predmete, već smatramo da učenje jezika, programiranje ili bilo koje druge veštine uz individualni pristup će uvek biti traženi. I sada imamo puno ideja, trudit ćemo se da konstantno radimo na poboljšanju sajta, ali da ostane veran ovoj formi, da bude jednostavan, da bude lak za snalaženje i otvoreni smo za sve ideje, kritike, to je ono što nam trenutno najviše znači, neki savjet ili podrška iskusnih. Tako da to je ukratko to. Hvala puno, tu smo za sva pitanja. Super, hvala ti Ano. Ovom prilikom ja pozdravljam Marijanu. Naši treći govornici su Ana i Veljko, čija Facebook grupa Mali proizvođači hrane u Srbiji je nastala mnogo pre korone. Oni trenutno rade na svom sajtu i dok rade na tome njihova grupa raste i raste i raste. Kako beše, Ana, za 18 dana narasla je preko 10.000 članova. Kako i zašto, Ana i Veljko? Ćao ljudi, ovih 5 minuta je baš pritisak, ali krećemo. Mali proizvođači je platforma koja povezuje proizvođače hrane iz cele Srbije sa kupcima koji se nalaze u gradovima i koji nemaju priliku da nabavljaju tako neke alternativne namirnice zdravijeg porekla, kvalitetnije i sl. Ideja je nastala pre nekih možda 5-6 godina kada smo Veljko i ja pričali o tome kako bi bilo strava da postoji neka online pijaca gde bismo mi mogli tako lako da poručimo proizvode online, da nam dostave na kućnu adresu i sl. I onda u nekom periodu je buknulo to tržište, nastalo je nekoliko tih online prodavnica i onda smo mi bili sezona, pa dobro, evo neko već napravio, ne moramo mi. Međutim, ispostavilo se da nismo nikad ni koristili te neke online pijace koje su postojale, koje su se u međuvremenu otvorile. Jednostavno iz razloga što nam nekako falio nam je malo izbor i falilo nam je da možemo mi kao da biramo gde ćemo da kupujemo. Uglavnom su sve te platforme bile takve da nude isključivo odabrane proizvođače sa kojima oni sarađuju, sa kojima čije proizvode dostavljaju u gradove. I fast forward, ja imam blog koji se zove Ručak za 200 dinara, koji prati dosta ljudi i ja sam taj publicitet htjela da iskoristim na neki koristan način, umesto da reklamiram neke velike brendove supermarketa ili pića, hrane i ostalo. I jednostavno sam pre nekih godinu i po dana počela da pravim svoju bazu malih proizvođača, odnosno ideja mi je bila da napravim bazu sa svim malim proizvođačima koji su u Srbiji,
da kada neko želi da kupi domaći proizvod ima priliku da ode na moj sajt i da pretraži da nađe proizvode koji ih interesuju, da ima izbor i da može sam sa proizvođačima da se dogovori oko toga kako da kupuje, koja je cena, kako će da se dostavi i slično. A onda se desila korona. Onda se, desila korona u trenutku kada je grupa već došla, dakle Facebook grupa malih proizvođača hrane u Srbiji došla do nekog broja i proizvođača koji nude svoje proizvode na njoj i kupaca koji preko nje kupuju. To je bilo onako u tom trenutku relativno manjeg obima i moram da priznam kada je počela cijela ova situacija oko korone, gde smo svi imali brige ne samo oko zdravlja nego i oko financijsko-ekonomskog momenta, moram da priznam da sam mislio da će to fatalno uticati na ovu Facebook grupu i na proizvođače koji nude proizvode preko nje. Mislio sam da će ljudi, ne razmišljajući o tome šta će biti sutra i preko sutra, pogotovo ne razmišljajući o tome šta će od koga će i kakvu hranu kupovati, mislim da će se jednostavno svi pohrliti u hipermarkete i da će na taj način da zadovoljavaju svoje potrebe. Međutim, desilo se nešto potpuno suprotno od toga, vjerojatno i zatvaranje pijaca imalo uticaja i grupa je jednostavno buknula. Dakle, grupa se za ova 2 meseca van epidemije praktično u najmanju ruku, ja mislim, utrostručila, ako ne i više od toga. I sada već imamo jako veliki broj proizvođača koji svoje proizvode nude preko grupe i još mnogo veći broj u velikoj većini jako zadovoljnih kupaca koji preko platforme kupuju. Na sajtu se dakle mogu naći različiti proizvodi malih proizvođača, suhomesnati, mlečni proizvodi, med se jako lepo prodaje, ratluk se jako lepo prodaje, špargo na primjer i tako dalje. I nekako smo jako sretni što je i u ovo vanredno stanje, a nadamo se da će se to produžiti i nadalje. Jednostavno ljudi koji žive i u većim gradovima i koji možda nemaju pristup nekom svom čoveku sa sela, a tako nekog čoveka mogu da preko platforme potencijalno nađu i kupe nešto što će im biti dobro za njih, za njihovu decu, porodicu i sl. Mali proizvođači su dakle trenutno Facebook grupa, a uskoro će, nadamo se, prerasti i u web sajt koji je u izradi. Sajt očekujemo u naredne 2 nedelje da će biti gotov. Imaćemo prioritetno nekih možda 15 najboljih malih proizvođača sa grupe, da se upišu i da se predstave i sa njima ćemo pustiti sajt. Sajt će definitivno biti mnogo više pregleda nego Facebook grupa, u smislu da će mnogo lakše moći da se predstave sve informacije na jednom mestu, u smislu da na Facebook grupi nekako nestaju te informacije kako se kače novi postovi, sve nekako samo odjednom ispari. Međutim, na sajtu ćemo moći da sa svakog proizvođača imamo sve informacije o njima u smislu cena, dostave, sertifikata, registracija, slika i slično, sa sve reviewovima kupaca koji su isprobali njihove proizvode i koji će ih oceniti, a samim tim moći ćemo i da guramo one proizvođače koji su se pokazali kao najbolji, koji su se potrudili da imaju sertifikat jer to nije toliko lako. Tako da, eto, u naredne 2 nedelje se nadam da ćemo moći da vam predstavimo i sajt i da će se sve to dići na malo viši nivo. Hvala na pažnji. Hvala. Hvala vama, sjajno zvuči ideja. Sljedeći naš predavač jeste Igor Grajić. On je radio na jednom odličnom projektu u saradnji sa našom vladom Srbije u okviru projekta Budi ti heroj i tvorac je sjajne edukacije na kojoj je radio čak je naš kolega također Igor iz organizacije HipSpace, tako da prepuštam ovom Igoru reč. Izvoli Igore. Ćao, pre svega da vas pozdravim. Ja bih prvo, dobro, znate, zovem se Igor, od stvari koje bih želeo istaknuti o sebi jeste da predajem na Fakultetu tehničkih nauka kao asistent na mnogim predmetima iz oblasti preduzetništva, upravljanja projektima, inovacije, nove tehnologije. I sad, trenutno sam na poziciji startup ambasadora Seed Starsa, to je jedna od najvećih svetskih startup mreža, te bih vas sve sa ove grupe pozvao. Ja se izvinjam, sam malo kasnije uključimo sa nekih kolova pre ovoga.
te bih vas sve sa ovim divnim idejama pozvao da se prijavite, pošto ćemo uskoro opet pokretati Seed Stars Srbija takmičenje. Prošle godine je pobedio mali Nikola Krstić koji je napravio rukavicu za slepe, a ovde vidim gomilu korisnih ideja i gomilu stvari koje možete, ako ne da pobedite, bar da nađete neke ljude, investitore, ili način da dalje plasirate svoje proizvode. Konkretno uključio sam se sad na ovo poslednje. Uspeo sam da saslušam ovo poslednjih dvoje govornika. Želim da vam kažem da sam bio član grupe, eksterne ekspertske grupe vlade za inovativne rešenja u COVID-u. I ono što je interesantno da je bilo nekoliko inicijativa kao što je bila vaša, odnosno inicijativa koja se ticala samih malih proizvođača i da je tu glavni generalno problem bila ta sertifikacija, odnosno kako mi da znamo da su ti proizvodi koji dolaze iz Bajine Bašte, od bake stare, zapravo kvalitetni, zapravo sertifikovani na taj način da su bezbedni za upotrebu. Svi znamo da je tamo najzdravije, ali sa tim stvarima ne možemo izaći na tržište, ozbiljnije tržište. Te bih volao da ostane se vama u kontaktu i kasnije čisto da vas spojim sa ljudima koji su se konkretno time bavili u tom timu i da vidite dok su oni odmakli sa tom sertifikacijom, obzirom da je tu bio uključeni ovaj Biosense, oni se bave, to je neki naš institut koji se vrlo ozbiljno bavi poljoprivredom kod nas i svim što se tiče nove tehnologije u oblasti poljoprivrede. Što se tiče same neke moje inicijative u radu tog tima, kad je krenula čitava kriza, prva stvar koja mi je pala na pamet bila je da će, pored lekara koji su prvi na udaru, najveći udar imati zapravo psihoterapeuti i ljudi koji se bave sličnim poslovima iz prostog razloga što je situacija takva da smo bili zatvoreni po kućama i da je vladala velika anksioznost, što se na kraju videlo sa ovim šerpama u samoj završnici svih ovih skupova, te smo mi na moju ideju i uz pomoć ovih divnih ljudi, Igora Spasića i Nikole, koji nam se kasnije uključio, i ekipe iz kompanije Pogrešit, ova nemačka kompanija Zucke, kako li se već zovu. Uspeli smo za samo 7 dana izvinjavam se ako je neko tu iz firme, uspeli smo za samo 7 dana da napravimo prvi MVP, koji je za cilj imao da se jedne strane korisniku koji ima potrebu za psihoterapeutom u samo 3 klika omogući pristup psihoterapeutu, a sa druge strane opet da napravimo neki zaštitni sistem koji bi omogućavao da se ljudi koji su stvarno psihoterapeuti ili su bar na završnim godinama pod supervizijom, bave se psihoterapijom, mogu da pristupe toj mreži i pomognu ljudima. To smo radili u saradnji sa društvom psihoterapeuta, gde smo imali preko 400 ljudi, gde i dan danas imamo preko 400 psihoterapeuta koji volontiraju i sama ideja je da svesnost psihoterapeuta da čitava ova priča neće stati kada prođe pandemija, već da će se ona tek pojačavati obzirom na svetsku ekonomsku krizu koja se svakako očekuje. Ideja je da platforma nastavi da radi i samim tim da mi to vreme koje imamo sada u miru koristimo da platformu dodatno razvijamo, odnosno prilagođavamo potrebama što klijenata s jedne strane, što potrebama psihoterapeuta s druge strane. Ono što je jako zanimljivo, mi smo u ovo ušli jako entuzijastično, bar s moje strane, jako dobro sam upoznao Igora, obzirom da je 5 dana nije spavao. Prvi put smo se upoznali putem ovih mreža, nikad se uživo nismo videli. Čovjek nije spavao 5 dana kako bi napravio tu aplikaciju. I šta je zanimljivo, što uopšte nismo imali neki utisak kao sad, znamo da to postoji u svetu, da postoje slične stvari, da će nam se bilo ko javljati sa inicijativama da se to radi kod njih u zemlji. Odmah čini smo krenuli
dobili smo pozive iz Bosne i Crne Gore, da li je to moguće u njihovim zemljama? Mislim, omogućeno je da mogu korisnici, da mogu korisnici da koriste naše psihoterapeute. Sada što se tiče konkretno poziva iz Hrvatske i poziva iz Kanade, tu smo malo stali zato što kad je stala pandemija, kad je stao ovaj glavni udar, tako su nekako isplasnuli ti pozivi iz tih zemalja, ali mi svakako planiramo da dalje nastavimo rad na ovome. Tako da ja bih ponovio ovaj poziv na Seed Stars, ne znam da ste zakasnili, pogotovo ovi poslednji, ovi se jako sviđa, ovi pre mene što su prezentovali, sa ovom idejom za domaće proizvode. Mi svakako, čini mi se u oktobru u Novom Sadu pravimo neki sajam preduzetnika koji prave tako te neke, kako bih ih nazvao, domaćinske stvari, domaće radinosti, neka bude tako. Od hektolnih proizvoda pa sve do tih poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda. Svakako bih volio da ostane s vama u kontaktu i da vidimo kako možemo da pomognemo na tu temu. Super, hvala ti puno Igore. Ti u suštini link možeš da proslediš i na chat, a možemo da vas spojimo posle mailom. Nek me dodaju na LinkedInu, nek me dodaju na društvenim mrežama. Prosledit ćemo kroz zajednički mail vaš. Sad ćemo da pređemo na pitanja. U suštini svi predavači možete da bacite pogled, pošto ima za svakog po nešto. Imamo prvo za antikorona zonu od Ane. Znači, hoće li se buduće zvati antikorona zona? Da li ćete menjati ime kad prođe sama korona, koliko ste imali radionica i koliko ljudi je posjetilo samu platformu? Hvala na pitanju. Što se tiče naziva, za sada ostaje isti naziv i mi sami dosta debatujemo oko toga da li da se promeni ili ne. Pozitivna stvar je što imamo jako dobre backlinkove sa mnogobrojnih međunarodnih sajtova koji su se bavili ovom tematikom i generalno svi profili na društvenim mrežama su jako aktivni što se toga tiče. Tako da to je, da kažem, pozitivna strana da ostane isto, ali moramo da ispitamo i da vidimo kako će ljudi generalno reagovati kada se ovo stanje završi, da li će im to naziv zvučati, privlačiti neke negativne emocije ili zapravo pozitivne. To je ono što ispitujemo trenutno. Poseta, sam sajt je imao dosta poseta, mislim preko 10.000 za ovih mjesec dana, a što se tiče učesnika, to je oko do 2.500 učesnika je bilo otprilike sve ukupno. Zavisi od radionice do radionice. Neke stvari su kao što je bilo psihološko savjetovalište 1 na 1, dok su neke grupe imale predavanja po 40-50 ljudi, sve zavisi od tipa radionice i generalno mi nismo išli na tu varijantu da to mora da bude ogromna količina, na veliki kvantitet i da bude veliki broj ljudi, već da bude kvalitetno predavanje i da oni koji dođu zapravo iskoriste maksimalno potencijal same platforme i same ideje. Super, hvala. Imamo još. Koje aktivnosti su bile najposećenije? Kakvi su vam planovi za dalje? To je zapravo ok. Evo Nataša može što se tiče samih radionica da pomogne. Da. Pa, s obzirom da je naša platforma generalno jedna velika divna svaštarica, imali smo zaista razne aktivnosti. Jedna od prvih najposećenijih aktivnosti je bila radionica plesa, na kojoj smo imali nekih 40-ak učesnika inicijalno. Ali zaista bilo je to svačega nečega. Imali smo recimo radionicu o liderstvu u vremenima krize koja je bila prilično posjećena. Imali smo različite radionice o roditeljstvu, odnosno radionice namenjene trudnicama i tome prvim danima sa bebom, to je recimo bila vrlo popularna radionica. Imali smo pripremu za IT intervju za posao, isto vrlo popularno, tako da svašta nešto se tu provlačilo. Evo, recimo jedna od posljednjih jeste bila online akcija koju je održao tim kampanju U ime kulture, koji se bori zapravo za više kulture na našim TV programima. Tu smo imali preko 100 ljudi koji su prisustvovali toj online akciji, tako da zaista zavisi i nismo imali nijednu temu koja je dominirala, da kažemo, u smislu posjećenosti, nego u zavisnosti od grupe ljudi, od tematike, imali smo različitu posjećenost. Super, samo pitanje od mene. Aha, izvini si, htjela još nešto da kažeš? Ne, samo mislim, drugi pitanje je bilo koje su nam sadržaje u planu, ali tako? Da, jeste. Da, pa mi ćemo sada u buduće naravno imati malo manje sadržaja količinski, zato što prosto stvari su se negde i vratile u normalu, ljudi
toliko ne sede više ispred kompjutera, ali želimo da zadržimo platformu i želimo da zadržimo sličnu vrstu sadržaja, samo ćemo malo više filtrirati i gledati da zaista sve što se nađe na našoj platformi ima neku vrednost, da ljudi mogu da nauče nešto novo ili da kvalitetno provedu to vreme na internetu. Tako da napravili smo jednu anketicu za ljude koji su dolazili na naše radionice. Njihov feedback je da bi voleli dosta edukativnog sadržaja, da bi voleli dalje ta neka neformalna druženja online. Imali smo čuvene kafe sa određenim ljudima, tako da smo tu dovodili ljudi iz različitih oblasti, pričali sa njima o njihovom poslu i to je nešto što ćemo definitivno zadržati u buduće. Super, hvala ti. Samo pitanje od mene, znači kako neko može da se prijavi da prosto pruži neki sadržaj, neke radionice, predavanja, otvoreno za sve? Tako je. Mi smo od starta imali taj princip da nam se ljudi sami javljaju ukoliko žele nešto da održe na našoj platformi. Na našem sajtu se nalazi mail na koji mogu ljudi da nam pišu i instant čim neko pošalje svoju prijavu, mi im odgovaramo, pošaljemo jednu kratku Google formu koju on popuni čisto sa podacima u vezi sa radionicom, nakon čega naše devojke iz tima stupaju u kontakt sa tom osobom, dogovaraju oko termina i oko svih detalja. Tako da prilično brzo ide proces, ali ideja nam jeste da zajednica međusobno komunicira na našoj platformi, odnosno da ne bude sve organizovano od strane nas ka ostalim ljudima, već da kogod ima nešto sa čime želi da doprinese, može to da uradi na našoj platformi. Super, odlično. Hvala puno. Pitanje za EasyPass. Koja je razlika vaše platforme i, na primjer, honoraraca ili nekog drugog sajta? I drugo pitanje je koliko profesora učenika imate? Pa najprej smo želeli da istaknemo u odnosu na ostale tu jednostavnost i lako snalaženje. I u odnosu na ostale smo potpuno besplatni kao odgovor na koronu i jedna od naših najvećih prednosti je što samo profesori prave profil, odnosno registruju se, dok ukoliko želite da zakažete čas ne morate da se registrujete, ne dobijate mailove, već možete odmah i direktno da kontaktirate profesora. Krenuli smo sa radom 25. marta i trenutno imamo oko 450 profesora. Kako nemamo registrovane učenike, ne znamo tačan broj, ali recimo da je prosjek da svakog dana imamo par zakazanih. Ima još neko pitanje? Je to? Ima pitanje da li korisnici nudite podršku na platformi ili samo spajate pa se dalje ostavljate njima? Na sajtu postoji kao jedan chat, nešto ne funkcioniše, tu smo uvek za podršku. Sad na korisnicima je da oni izaberu profesora u odnosu na preference i na njihovu biografiju, a za sve ostalo smo tu da pomognemo. Super, hvala. Nešto slično je bilo vama, ako smem da se ubacim. Slobodno? Bilo je nešto slično u smislu da je neko imao ideju, već su odmakli sa tim, da naprave AI platformu ali to je za studente, za učenike osnovnih škola od 5. do 8. razreda za određene predmete, da naprave AI platformu gde bi neko vreme radili neki profesori u komunikaciji sa studentima i da bi se tu negde, gde bi taj AI deo pamtio odgovor i kasnije ih generički dao studentima. Tako da ako vam konekcija s tim ljudima nešto znači, tu vas isto mogu. Može, zašto da ne. Hvala. Važi. Ostalo nam je još samo 5 minuta, imamo još pitanja za male proizvođače. Da li ste razmišljali da otvorite i Instagram stranicu za ljude koji, na primjer, nisu na Facebooku? Imate li sajt ili samo Facebook stranicu, to ste već rekli. I da li će se proizvodi moći i platiti online, ne samo naručiti? Što se tiče Instagrama, da, pogotovo kad bude bio live sajt imat ćemo Instagram. Jednostavno nemamo ljudskih resursa da pokrijemo sve, pošto Veljko i ja sve ovo radimo volonterski u slobodno vreme, kad završimo sa svojim poslom i planiramo sad malo još nekih ljudi da uposlimo, pa će možda biti prilike da se malo sadržaja i na Instagramu
kači, a Veljko će odgovoriti na drugo pitanje. Da, što se tiče plaćanja, to je dobro pitanje koje je već postavljeno od strane određenog broja ljudi. Tu je jako bitno napomenuti da smo mi samo i da ćemo ostati do daljnjeg samo platforma koja povezuje kupce sa malim proizvođačima, tako da pitanje plaćanja zapravo i nije pitanje za nas. Plaćanje ne ide preko nas, ne ide preko naše Facebook stranice, niti će ići preko našeg sajta, tako da je to zapravo mali proizvođač koji se na odgovarajući način pripremi za mogućnost prijema online uplata, bilo na koji god način je to već moguće, će moći da bude u prednosti u odnosu na druge i moći na taj način potencijalno da proda više proizvoda, ali su sami proizvođači ti koji dakle moraju da se na taj način omoguće plaćanja. Mislim da za sad u grupi ima poneko ko na taj način radi, a eto ovo doba digitalizacije će verovatno u nekom trenutku dovesti da to postane standard i za malog preduzetnika kakav je proizvođač koji je u našoj grupi. Super, imamo još jedno pitanje. Šta su bili najveći izazovi u uključivanju malih proizvođača u celu akciju? Pa nekako je sve to išlo organski, što bi se reklo. Kad sam ja pokrenula grupu u septembru prošle godine, pokrenula sam je uz pomoć mojih pratilaca na Instagramu, kojih je bilo tad 30.000. Ja sam se potrudila u tih, ne znam, godinu dana koliko sam ja planirala celu tu ideju. Zapratila sam sve ljude na koje sam naišla koji su mali proizvođači. Oni su isto mene pratili, onda kad sam ja pokrenula to, oni su se već nekako uključili u grupu time što su samo videli da grupa postoji. I oni su suštinski sami, sećam se tek kad sam pokrenula grupu prvi dan, sećam se da je neko samo okačio, evo ja ću prvo da predstavim svoje proizvode, bla bla bla, i nekako uopšte nije bilo mučno da ja sad teram ljude da se oni predstavljaju, nego jednostavno tako prirodno krenulo. I kasnije opet za vreme korone vide ljudi da postoji, to hoće oni da se uključe i opet sve nekako poprilično organski išlo. Super, hvala. To je to. Da li ima možda još pitanja? Imamo još manje od minut. Ukoliko nema, diskusiju možete da nastavite na našem Facebook stranici, to jest na našem eventu za sam događaj. Ja bih se zahvalila svima koji su učestvovali i pozvala bih vas da prosto predložite ukoliko imate neke drage ljude koji isto kreiraju strava priče, da ih predložite za tehnološki doručak koji će se održati u narednih 2 meseca narednih. Tako da je to od mene. Iva, ako ti imaš još nešto da kažeš, pa da završavamo. Ja bih samo pozvala ljude, ja sam vam poslala link u chatu. Značila bi da pošto je budući deo prvi put držimo tehnološki doručak online bez naših kiflica, značila bi da nam popunite anketu koju sam poslala kako bismo mogli da unapredimo situaciju tako da prosto ne možemo se skupljamo kao što smo mogli pre, tako da cilj nam je da omogućimo da vi čujete ove divne priče poput ljudi koji se čuju danas stalno i da imamo tehnološki doručak samo u nekom online danju uz naše kiflice koje mogu kućete i vas pozvala da popunite anketu koja se nalazi u chatu i koja će biti dostupna i nakon ovoga, ali pozvala da popunite i da nam ostavite neki utisak koji ste imali i da predložite kao što nema nekoga koga biste voljeli da čujete na sledećem tehnološkom doručku. To je to. Hvala vam što ste bili ljudi, to je super. Hvala puno. Uzdravlje. Također. Ćao. Hvala vama, čao.